Pa još malo, to. Ajde. Ja ove ovako mlade, zdrave i pomalo pa neću. Porodici i Hristo Djevi Mariji. Ja moram da kažem da ovaj veliki datum iz naše srpske istorije ne treba da kvarimo sa nekim, ja bih kazala, potpuno političkim nekim činom koji suštinski neće imati trajnosti s obzirom da ta skupština nema zakonodavne izvršne vlasti, ne može suštinski da pomogne Srbima. Danas se molimo za spas srpskog naroda i molimo se Svetom knezu Lazaru i svim svetim srpskim učenicima koji su izginuli na Kosovu i Bogu da se spasi srpski narod i...